Suština. Ali Vučić ima muda do poda, mislim da kaže neke stvari. Ja znam, ovo nikada nisam morao da kažem. Ovo bi samo lud čovjek izgovorio. Pa opet da vas pitam zašto vi to radite. Pa zato što moram to da kažem, ne mogu da podnesem to više. Svaki čovjek koji nema šta da kaže, a ima potrebu da govori, je palamud. A njegova priča je palamuđenje. Ko prepozna palamuda, treba da se spasava kako zna i ume. A daleko opasnija stvar je da od palamuda je da naletiš na trtomuda. Pa nije valjda ovaj narod lud. Nije valjda ovaj... Nemoj ljudima da pričate bajke, svi redom koji se bavimo politikom. Nego pričate isto. Dobili smo kamen sa Golgote, tako se zove to mesto, gde je gađan Isus Hrist kamenom.